U poslednje vreme Radivoj ima jako puno problema sa svojim sinom. On više ne liči na sebe, ja ne znam da li ja njega mogu da nazovem detetom više. Dobio sam e-mail od osobe koja ima 37 godina i ova osoba je otac. Njegovo ime je Radivoje. Ovaj otac veruje da se nešto jako jezivo i pogrešno dešava sa njegovim sinom. Sin od ovog čoveka koji mi je pisao je prestao da razgovara sa svojim ocem Radivojem. U poslednje vreme Radivoj ima jako puno problema sa svojim sinom i nešto što me najviše zaprepastilo u ovom e-mailu je da mi je napisao da njegov sin ne može da prestane da raste. On je porastao do te mere da ne može da nosi nikakvu odeću više. Iz nekog razloga ovo se dešava samo preko noći. Ovaj otac je rekao da iz dana u dan njegov sin postaje sve veći i veći. On neće da prikazuje svoje lice više pred ocem, znači čak ni njegov otac ne može više da ga vidi. Poslao nam je ovaj video kao dokaz da je ovo sve istina i moram da vas upozorim da je ovo jako strašan video. Mićo, ćemo da pravimo večeru, si gladan? Hoćeš da jedeš? Uje. U ovom videu mi smo odlučili da odemo da posjetimo Radivoja i da vidimo šta se dešava sa njegovim sinom dok on spava, to jest šta se dešava u ovoj kući noću. I moram da vas upozorim na vreme da stvari koje ćete vidjeti u ovom videu su neverovatno jezive, pogotovo ako ostanete do kraja. Ljudi, evo nas ispred ove kuće, moram da vam kažem da ova kuća bukvalno izgleda prejezivo. Prozori su zatvoreni, roletne su spuštene. Iskreno, kad smo prilazili u ovoj kući, pomislio sam možda je ovo zapravo sve loša ideja, pošto i taj Radivoje deluje me kao okej osoba, ali ne znam, nešto je jako jezivo se ovde dešava, tako da sam se predomišljao dok sam dolazio do ovoga, ali ajde, kad smo već tu, evo možete vidjeti da su ovde vrata. Ajde, pokucamo i da vidimo šta se dešava. Radivoj, zdravo. Zdravo. Ja sam Kseonida, dobio sam vaš e-mail i kao što smo dogovorili, evo ja sam došao da proverim da li je sve... Možemo da uđemo? Kao što sam rekao, na ulazu dobili smo vaš e-mail, došli smo da vidimo zapravo šta se ovde dešava. Ako možete još jednom samo da nam objasnite malo detaljnije šta se dešava sa vašim sinom, zašto ste nam pisali i to je to otprilike. Pa on je moj sin, ja njega volim i uvek ću ga voleti, ali u poslednje vreme jako se čudno ponaša, uopšte ne izlaze iz sobe, ne želi da priča sa mnom, neće da jede uopšte, ali ne prestaje da raste. Znači on samo raste, on konstantno raste. U e-mailu ste napisali da se to dešava samo tokom noći, da je bukvalno imali ste za jednu noć je porastao, koliko ste rekli, 30 centimetara. Da. I to se ne dešava samo jednu noć, to se dešava iz noći u noći, ali sve je bilo okej pre nesreća, ali ne bih o tome da pričam stvarno. I kažete da njegova visina nije prirodna, mislim, vi ste normalne visine, pretpostavljam da su i vama Ne, njegove ruke, njegove noge su ogromne, ja ne znam, to je neobjašnjivo, znači njegove ruke su sigurno preko 2 metra, noge isto, on ne liči na sebe, uopšte nije isti, ne ponaša se isto, čak i prestao da razgovara skroz, on je samo u sobi i samo raste, znači on samo raste. Uopšte ne mogu odeću da nađem koja mu odgovara, kosti mu previše rastu, krenuo su da mu izlaze iz ruku i iz nogu, probijaju mu kožu, koža mu se rasteže, kosti mu prebrzo rastu, faca mu se skroz izobličila, to dete, on više ne liči na sebe, ja ne znam da li ja njega mogu da nazovem detetom više. On jeste moj sin, ali to više nije ljudsko biće. Želeo sam da pitam, jel postoje šanse da mi njega danas posetimo i da vidimo kako on izgleda? Ne znam, ne bih ti to preporučio. On slabo to i što priča sa mnom, jedino što mi kaže da mu ne dovodim nikog drugog. Jako se boji ljudi, prosto ne znam šta će uraditi, da li će da se uplaši, da li će da krene da, ne znam, prosto ne znam šta će uraditi ako uđe u sobu neko ko nisam ja. Da ga drugi ljudi ne bi gledali, ja sam ovde zatvorio, zamračio, prosto ne želi da ga iko drugi vidi tako. Dobro, onda, posle ovoga svega što si rekao, koje su šanse da ja odem tamo i da se ne desi nešto baš jako loše? Ne bih ti uopšte preporučio da ideš tamo, ali ako ćeš već ići, budi mnogo pažljiv. Nemoj dugo vremena da provodiš sa njime, nemoj puno
da ga ispituješ i nemoj ni slučajno da ga gledaš u oči. Nešto što nam niste spomenuli ni u e-mail ni danas u ovom razgovoru jeste kako se vaš sin zapravo zove, pošto želim da znam kako mu se obratim. Zove se Mića, on je moj Mića. Ništa ljudi, evo nas ispred sobe. Radivoj mi kaže da je njegov sin unutra. Mi ćemo sada pokucamo i da vidimo šta se unutra nalazi. A da bi ova vrata mogla da se otvore, pritisnite like i subscribe. Dobro, pošto ste to sad uradili, ja mogu da otvorim ova vrata i možemo vidimo šta se zapravo... Vidi kolike su mu ruke. Ovo nije normalno. Mićo, ja sam drug od tvog oca. Želeo sam da pitam da li bi nam možda pokazao svoje lice. Ljudi, ja ne znam, on izgleda kao da je u bolovima nekim. Jesi dobro? Šta ti se Ovo je baš jezivo. Jel mogu nešto da te pitam? Zašto ti ovako izgledaš? Kako je moguće da su ti ovoliko velike ruke? Ne znam da li hoće se rukujem s njime. Meni je jako jezivo mu pipnem ruku. Pogledaj koliko su mu kosti tanke. Što je njegova ruka? Njegov otac nije lagao. Jel hoćeš da se rukujemo? Jako su mu tanki prsti, ovo je jako jezivo. Koliko si visok? Sam ti rekao da ga ne naljutiš, šta radite to? Izvinjavam se, stvarno, neće se više, samo sam teo da ga pitam par pitanja. Znam, ali vidiš da dete ima problema, već sam ti rekao da ga ne ispituješ, da ga ne Šta mu je to sa licem, zašto mu tako izgleda? Bila je nesreća, on ima rane svuda po licu, morao sam da ga previjem, da ga drugi ljudi ne bi gledali, on ne želi ni da ga gledaju tako. Ajde, samo mu se izvini kroz vrata. Mićo, prvo izvini, ali mi ćemo ovdje prespavati sa Radivojem cijelu noć. Ako hoćeš da pričaš s nama u bilo kom trenutku, samo nam reci. Ljudi, Radivo je trenutno pravi večeru, meni i njemu. Nažalost, Mića neće da jede kao što nam je rekao. Iskreno, ovo je bilo jako jezivo. Ne znam, jeste čuli šta je Radivo rekao, on ima neke rane preko face. To mi je kasnije objasnio. Zato držite prevoje preko lica, ne znam da li ste vidjeli kolike su njegove ruke. Znači, njegove ruke su bukvalno više od mene cijelog. Ovo nikada u životu nisam vidio, ovo je... Ja ne znam šta se dešava, ovo je bukvalno prejezivo. A ja ću sad vam kažem šta je naš plan za dalje. Mi ćemo da idemo na spavanje, ali ćemo postaviti jednu kameru u Radivoju sobu, u moju sobu i ne znam kako ćemo zapravo Mićinu sobu postavimo, to će vjerojatno biti najteže, moramo nekako da uđemo, da stavimo kameru, da on ne shvati da smo mi stavili kameru i vidjet ćemo tačno šta se dešava u njegovoj sobi noću, tako da ako uspemo sve, nadam se da će Radivoje dobiti rešenje koje traži i saznaće šta se zapravo dešava njegovom sinu. Evo, postavit ćemo prvu kameru ovdje gore. Ovdje će Radivoj noća spavati, on se složio da mi ovo uradimo. On mora da spava na ovom gornjem spratu. Nadam se da će ova kamera uspjeti sve da postavi. Ljudi, ja ću spavati ovdje dole na ovom kauču, kao što možete da vidite. Mi ću postaviti sljedeću kameru bukvalno vamo gore. Meni je jasno šta vi želite da uradite ovdje, ali ja mislim da je jako loša ideja da stavljate kameru u Mićinu sobu. Par puta se desilo da je napao strance, evo i sad je bio blizu da vas napadne, tako da dok on bude išao u WC, ja ću staviti tamo. Mene jako zanima šta se dešava kod njega noću, zato što nikada zapravo uveče nisam bio u njegovoj sobi jer čujem neke jako čudne jezive zvuke noću. Jako sam se bojao da odem kod njega noću. Ljudi, on sad upravo će da ide u WC, ajde ćemo sad da idemo da postavimo. Kako si znao da će sad ide u WC? Znam, uvek napravi taj zvuk pre nego što ide u WC, ajde idemo. Dobro, ajde. Ajde da požurimo samo, on će brzo se završiti. Pazi ovdje, samo da ne ugaziš. Šta ovdje toliko smrdi? Šta je ovo? Znam. Joj, mislim da ga čujem. Mislim da ovo smrdi, šta je ovo? Ljudi, pogledajte ovo. Okej.
Ljudi, jako je rano ujutro, ja sam se probudio, evo sad idemo do Radivoja da vidimo šta se desilo. Ja sam imao neki bukvalno prejezive snove cijelu noć, baš jako sam loše spavao. Idemo vidimo šta je s Radivojem. Radivoje, si dobro? Ljudi, pogledajte mu ruke, ovo nije bilo sinoć tu. Ne imaju po faci, ovo je jako loše. Si dobro? Radivoje! Ne mogu da ustanem moje noge. Šta ti je ovo po rukama, Radivoje? O ne, Mićo. Počelo je. Rekao sam ti da ideš kući. Rekao sam ti da se sklanjaš Šta se de- odavde. Idite odavde odmah. Zanima me šta se sinoć desilo, treba pogledamo šta su kamere snimile. Da. Da se on budi ovdje u krevetu, pa sad radi s rukama. Se ovo često dešava. Pojme, ja ovo prvi put vidim, ja mi veruješ. Zašto je ustao iz kreveta u jednom trenutku? Nema ga više na kameri. Ajde da... Promeni kameru, čekaj. Da. Sam ovo ja? Da. Ova kamera snima. To dolazi do mene? Da. Šta? Šta on to radi? Ja se ovog uopšte ne sjećam. Ili on to meni nešto... On to meni stavio nešto po rukama? Ono što sam skinuo? Ne razumem. Ne znam, ovo nikad pre nije uradio. Čekaj, kako misliš, ovo se nikad pre nije desilo? Pa Kad sam te probudio, rekao si da je nešto počelo. Šta je počelo? Nema veze. Ja sam tebi nešto rekao bio. Ne znam. Ja sam Čekaj, pogledaj ovo sam ja. Ja sam noćne more, cijelu noć bukvalno. Pa da, verovatno si nekako osjetio da se šeta tu oko tebe. Ovo je jako loše. Ja mislim da mi treba da idemo odavde. Nažalost, to sam i rekao. Ajde da se samo svi vratimo na spavanje i onda ujutru da idete. Mislim, ja vam to govorim iz najbolje namere, ja to zbog vas govorim, ne zbog mene. Jel on sada u svojoj sobi? Pa ja mislim da jeste, trebalo bi da je sad u svojoj sobi. Ne znam kako treba da se vratim sad na spavanje Ajde, posle ovoga što sam video. Sve okej, stavili smo kamere. Dobro, ajde. Beži!